Tragični kraj mladog krojača. Domaćica Stanka Đorđević, sredovečna žena iz Miroševca, već je bila u crnini. Muž Vojislav, 62 godine je imao, pre nekoliko meseci je preminuo. Iščileo je od ljute bolesti. Nesreća velika, ali se život nastavlja. Snaha Dušica se već poodavno vratila od svojih roditelja. Sin Dragan je, kao i ranije, dok je otac bio živ, popodne kada se vrati iz fabrike u Vučju, opet sedao za šivaću mašinu pa neku crkavicu zarađivao. A unuci, njena velika sreća, spremali su se za školu. Stariji Bojan u 5. a mlađi Nenad u 1. osnovne. I baš je žena u crnini tim tamnim mislima o deci bila obuzeta kada se sa kapije oglasio čovek u uniformi. Milicioner, iz viđenja ga je znala. Čovek je nekako nelagodno kazao Stanki dobar dan, a onda obazrivo kao da se nečeg pribojava, upitao gde joj je sin Dragan. Žena je raširila ruke. Ne znam, odgovorila je i samo malo uznemirena neobičnom slutnjom. Jutros je rano otišao u Leskovac, a sada evo već je prevalio podne, a njega još nema. Da nije možda iz Leskovca otišao pravo u fabriku u Vučju, u drugu smenu. Povetarac je bio tih popodne. Stanka je odlazila od sebe noseći sa sobom poslove koje je trebalo u dvorištu da završi. A što ga tražite? Upitala je još i više zbunjena. Jer sin Dragan, 36 godina mu je, nikada do sada nije imao posla sa milicijom. Umesto odgovora, milicioner je zamolio za njegovu ličnu kartu, a posle, kad mu je žena donela, on je zavrteo glavom i ugrizao donju usnu. Pa, sada je već vidno potresen čovek u plavom, nastojao da bude taktičan. Dragan je malo povređen. Stanka i Snaha i Dušica više ni same ne znaju kako su se osjećale dok su kola jurila drumom Leskovca, a onda još veća napetost. Kola su umesto prema bolnici krenula put kapele i tamo je usledio šok. Majko, posle izvesnog premišljenja, obratio se čovek kojeg su među kovčezima zatekli. Tvoj sin je mrtav. Posle su joj ljudi u plavoj uniformi objasnili kako se to dogodilo. Mašinovođa ekspresnog voza, koji je iz Skoplja jurio prema Nišu, posle prolaska kroz stanicu Leskovac, uočio je mladića pored pruge. Železničar je mislio da čovek hoće da pređe kolosek, pa je za svaki slučaj uključio sirenu, da ga upozori na voz. Ovaj je, međutim, i dalje ostao uz prugu ukipljen, a kada je lokomotiva bila na 10 metara ispred njega, hitro je skočio između šina. Kočnice su zaškrgutale, ali je, nažalost, ipak bilo kasno. Dragan Đorđević, sin Stanke i Vojislava, radnik u fabrici tekstila u Vučju, više nije bio među živima. Sam je odabrao smrt. Sutradan je sahranjen na groblju u rodnom Miroševcu. Ispratili su ga i ljudi iz obližnjeg sela, a u govoru koji je tom prilikom održao čovek iz njegovog kolektiva je kazao da je Dragan bio jedan od najvrednijih radnika i da je bio izuzetno dobar i čestit. Rečena je istina. Dragan Đorđević, ispričali su nam to i ljudi u njegovom Miroševcu, zaista je bio izuzetno dobar čovek. Posao, kuća, rad u kući i deca iznad svega. Sa ljudima dobro, nikome ružna reč, ni od koga prekor. Čašica retko i to sa merom, pa ipak odlučio se za najgore. Zaista, šta ga je to nateralo da sebi oduzme život? Nagađanja su, a neka su od njih ličila i na optužbe, počela već na pogrebu. Ono što se do sada šaputalo sada je i glasno izgovarano, a sve se to otprilike svodilo na jednu rečenicu. Dragana je ubila ljubomora. On to sa ženom više nije mogao da podnese. Oproštajno pismo nije ostavljeno, a možda još nije pronađeno. I to je ono što njegovu majku Stanku najviše i muči. Plačem, kaže, srce mi se kida, a posle, kad suze obrišem, opet počnem da preturam. Sve u pustoj nadi da ću negde možda naći neku poruku koju je moj sin ostavio. Zašto je to Dragan učinio? Žena u crnini nemoćno širi ruke. Bilo bi mi malo lakše kad bih znala, ovako samo nagađam. Na jednoj strani je smrt oca, a na drugoj to oko žene. Dragan je, u to više nema nikakve sumnje, veoma bio vezan za oca. A otac je poslednjih godina teško bolovao. Život mu je produžavao aparat za dijalizu. Dok je bio u bolnici, sin je često govorio majci.
Ne mogu da zamislim da ostanem bez oca. A onda se to, nažalost, i dogodilo. Smrt roditelja ga je izuzetno potresla. Kao da se sve srušilo. Teško mu je. Mnogo teško bilo. Tešila sam ga, priča sada njegova majka Stanka. Govorila sam mu, sine, dogodilo se šta se dogodilo, ali mora da se živi, decu imaš. Posle očeve smrti, Dragan mi je ostao zamišljen. Povlačio se u sobu, seo za šivaću mašinu i pozivao me. Majko, govorio je, dođi da pričamo. I pričao je o ocu, o tome kako će spomenik da mu podigne, pa kako da mu se grob uredi, onda kako ćemo polugodišnji pomen da održimo i tako sve u vezi s ocem. Mnogo ga je žalio. A o tim pričama vezanim za njega i moju snahu ništa određeno ne mogu da kažem. Ja nisam htela da se mešam u njegove rasprave, a imali su ih. Čak su se i rastavljali. Ona je prošle godine od proleća do jeseni bila kod njenih ovde u Miroševcu. Neću da grešim dušu, nije se za to vreme udavala, ali je otišla iz naše kuće. Maltene iz čista mira. Večera je i krenula, a moj Dragan je posle često odlazio tamo da je nagovori da se vrati. Radi dece, a i voleo ju je. Dragan i Dušica su stali pred matičara pre 12 godina. Bila je to maltene ljubav na prvi pogled. Već posle nedelju dana zabavljanja odlučili su da se uzmu. I sve je srećno krenulo. Dok razgovaramo, u Stankinu kuću dolaze rođaci. Njen brat Aleksandar Pavlović o svom sestriću priča kao o velikom radniku, zatim i o pričama. Svako je na svoj način počeo da priča. Jedni kažu da je kriva ona, drugi, sad više i nije važno. U kuću ulazi i rođaka Suzana Đorđević. Njen muž je pokojnikov brat od ujaka. I ona nam govori o izuzetnoj dobroti mladog čoveka kojeg više nema. Je li se nekom na nešto žalio? Pitamo je. Malo se snebiva. Ne otvoreno. Ali u jednim prilici je mom mužu kazao, lako je tebi. Uveče legneš uz mladu ženu, a ja svake večeri odlazim u prazan krevet. Šta je tu sad istina, to su samo njih dvoje znali. Dragan i Dušica. Dušica je inače zaposlena u obližnjem Vučiju. Radi u prodavnici, a ovog puta je bila u drugoj smeni, pa je veče već odmaklo kad je došla. U crnini je. I u nevolji. Sada je deci i majka i otac. Krši prste. Teško joj je. Je li Dragan nečim najavljivao da će to sa sobom da učini? Pitamo je. Ne, kaže. Niko se tome nije nadao. Možete li da naslutite zašto se na tako strašan korak odlučio? I ja bih to htjela da znam. Nažalost, mogu samo da nagađam. Za oca je bio mnogo vezan i mnogo tužan je bio kad je umro. Eto, na primjer, kada smo tati davali 40 dana, kazao je da bez oca ne može da živi. Kažu da je na vas bio ljubomoran. To je istina, prebacivao mi je. Mnogo mi je prebacivao i to je uglavnom i bio razlog za rasprave. U prvim godinama braka nije bio takav. Nije, ali od pre 4 godine jeste. Tada sam se zaposlila i onda je to počelo. Šta? Pa ta ljubomora. Nekog imam, pa nekog imam. Branila sam se. Govorila sam mu da mora da dokaže, a on je otprilike uzvraćao, ne trebaju meni dokazi, znam ja da ti nekog imaš. Posle sam predlagala da, ako je tako, odem mom direktoru i zamolim ga da me premesti na drugo radno mesto, da ne budem u prodavnici. On je kazao, jeste, ali i tamo kud bi otišla, opet ima muškaraca. Vaš privatan život je nešto što nikog ne sme da se tiče. Ipak, imaju li sve ove priče u selu osnova? Ni slučajno. Pa ja sam se Draganu i deci klela da od svega toga nema ništa. A onda, kad sam mu se vratila, obećao je da više neće da mi prebacuje. Ali opet je počeo. To kao da je bilo jače od njega. Trudila sam se da mu ne dam ni najmanji povod. Ako je neka svadba, na primjer, ja se nisam hvatala u kolo. Zatim, ništa nije vredelo. Istinu, a ona je samo jedna, zna samo onaj kojeg više nema. Tihi, mirni i u svom Miroševcu po vrednoći upamćeni fabrički radnik i krojač Dragan Đorđević. A te poslednje dane je u radu i proveo. Bio je uporan da svim meštanima sašije ono što su mu doneli. A toga ponedeljka je, po prethodnom dogovoru sa majkom i ženom, otišao u Leskovac da sredi neke dokumente oko nasledstva ostalog posle očeve smrti i da potom nešto kupi. Poneo je takođe i dinare dobijene od tasta da zameni za marke.
Posle je, međutim, istražni sudija opštinskog suda u Leskovcu njegovom tastu Petru pružio za mutuljak, devize i dinare koji su kod njega nađeni. Tast Petar također dolazi u kuću u kojoj je posle muževljeve smrti ostala i njegova ćerka Dušica. Nema ni on odgovor zašto je njegov zet to učinio. Sve nas je iznenadilo, kaže, a priče kao priče. Ja svoju ćerku ipak najbolje znam. Nije ona takva. Samo on zna zašto je izabrao tako strašan kraj. Nije ga nagoveštavao. Dan uoči tog tragičnog događaja u kući sve kao da je bilo u najboljem redu. Čak je zamolio Dušicu da mu pomogne da opere kosu. Potom se i okupao. Uredan i opeglan sutradan je rano otputovao autobusom u Leskovac. U selo se vratio u mrtvačkom kovčegu. Istina o pravom razlogu za tako strašan čin zajedno sa njim je pokopana. Ostala su samo nagađanja. I humka više na Miroševačkom groblju. Pored jedne, također sveže. Dragan je sahranjen kraj oca Vlastimira. Vlastimir je umro od bolesti. Dragan je u smrt otišao zbog tuđe brige i priča koje su bacile senku na mladu ženu i sada joj u nevolji život zagorčavaju. Dušica i dalje svakodnevno putuje na posao u Vučije. Život se nastavlja. Dušebrižnici su posustali. Priče je sve manje. Da ih nije bilo za Draganovog života, nesreće se možda ne bi ni dogodila.